Bošnjačka stranka neće glasati protiv dana da se da bude dan kulture, dan Njegoševog rođenja. Mi ćemo biti uzdržani. Glasala su 72 poslanika, 69 za, 3 protiv, bez uzdržanih, pa konstatujem da je prihvaćen predlog zakona u načelu. Vi živite u Crnoj Gori, a Crna Gora je Njegoš. I dok ne budete za, ja makar neću biti zadovoljan. Kao građanin.